Beogradski advokati od 24. decembra obustavljaju rad. To je juče odlučeno na Skupštini Advokatske komore Beograda i to je ovako izgledalo. 632 glasa za, 177 protiv, 10 je bilo uzdržano. Štrajk će trajati do ispunjenja zahteva koji se između ostalog tiču izmena zakona o parničnom postupku i pravnog stava Vrhovnog kasacionog suda u vezi sa troškovima obrade kredita. Obustava rada se odnosi na sve postupke pred sudovima, uključujući i takozvane pritvorske predmete, postupke prema maloletnicima i postupke po privremenim merama. I mi se svi pitamo, koje su posledice ove odluke? Da li su svi advokati dužni da ovu odluku poštuju? U gostima ovoga jutra Dragoslav Ljubičanović, on je advokat. Dobro jutro i dobrodošli. I Luka Jovanović, advokat i programski direktor Foruma za bezbednost i demokratiju. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Dakle, vanredna Skupština Advokatske komore Beograda sazvana je nakon što je Upravni odbor Advokatske komore Srbije odbacio predlog da se obustavi rad svih advokata do ukidanja dopune stava Vrhovnog kasacionog suda i onda je saziv vanredne sednice Skupštine AKB-a usledio na zahtev dela članova Advokatske komore Beograda koji su prikupili više od 600 potpisa. I pitanje je, dakle, šta je sada sa Upravnim odborom Advokatske komore Srbije? Pa, mora se reći da je to najbolje pitanje upravo za kolegu Ljubičanovića koji jeste član Upravnog odbora Advokatske komore Srbije. Dobro, pitam vas. Pa, u ovom trenutku ne može se pouzdano reći dok ne budemo videli formalnu odluku o obustavi rada, a kako će se postaviti Komora Srbije naspram pa izglasane obustave ostaje tek da se vidi. Pa dobro, šta očekujete? Ništa ne mogu sigurno da kažem u ovom trenutku, ali treba primetiti ovde da je sama Komora Srbije u nekoliko navrata bila veoma rezervisana kada je bilo pitanje proglašavanja obustave rada na nivou Republike Srbije. A ste vi zadovoljni ovom odlukom? Odluka je predstavljala volju većine advokata koji su došli na Skupštinu i u tom smislu njeno izglasavanje je pozitivan pomak i predstavlja odraz demokratičnosti same Advokatske komore Beograda. Nisam vas to pitao. Pa, da li sam ja lično zadovoljan? Da. Mislim da jesam. Mislite da jeste? Zapravo jesam. Ste sigurni? Sa svim što nosi neizvesnost i rizik takve odluke, da, jesam zadovoljan. Dobro. A jeste vi zadovoljni? Sad ću upotrebiti onu floskulu, ja kao član organa nemam pravo na lični stav da iznosim u ovom trenutku, ali neću to reći. Da budemo odmah načisto, ja sam glasao protiv ove odluke, ali ne zato što se ne slažem sa temama koje ova odluka otvara. Šta više, saglasan sam sa svakom od ovih tema. Jedino sam imao da... Pa zato što smatram da je problem da se obustava pokrene samo na delu teritorije, da obavezuje samo deo advokata. To znači da će advokat iz Pančeva doći i postupati umjesto advokata iz Beograda. To smo imali, taj scenario, već 2014-2015. I sad ću biti do kraja iskren. Ali naravno da ću poštovati ovu odluku, kao što sam uveren da će većina beogradskih advokata poštovati ovu odluku. Međutim, ono što je ovde, što ste naveli, propustili samo još jedan stav koji je naveden kao razlog, je zamrzavanje poreskih obaveza. Sve tri stavke su direktna odgovornost prošlog saziva Upravnog odbora Komore Srbije i pre svega današnjeg vršioca funkcije predsednika Advokatske komore Srbije, advokata Jasmine Milutinović. Ja u naporima da se izglasava odluka vidim između ostalog i pokušaj da se spusti lopta Beogradu, da se Beograd ponovo zakomplikuje, da se problematizuje, kako se ne bi ta pitanja rešila tamo gde im je mesto, na teritoriji Republike Srbije, u Komori Srbije. S obzirom da je isti taj upravni odbor sa istom tom Jasminom Milutinović učestvovao u donošenju tog nacrta ZPP-a, koji sada kao pokušavaju da poprave, da je ista ta Jasmina Milutinović učestvovala u donošenju uredbe o oporezivanju advokata, mimo volje bilo kojeg advokata u Republici Srbiji i svi znamo njenu ulogu vezano za ovaj stav VKS. Super, sve to znate. Samo mi recite, da li je moguće da se bilo koja vrsta odluke donese bez obzira na to šta radi Advokatska komora Srbije? Čujte, advokati koji su došli na Skupštinu
to je potpuno demokratsko pravo. Imaju pravo da iznesu svoj stav. Imali smo konferenciju koja je donela svoje zaključke. Skupština Komore Srbije to odbila da usvoji. Iako imala pun kapacitet da to uradi. Kakav vi odgovor očekujete sada od Advokatske komore Srbije? Od Advokatske komore Srbije? Jel očekujete nešto? Apsolutno. Ja ću prvi da ovo pitanje problematizujem. Zašto smo dovedeni pred svršen čin? Zašto se advokati u Srbiji dovode pred svršen čin? Jer ovo je volja advokata. Mi možemo da se pravimo, zato sam naglasio. Advokatska komora Beograda je najbrojnija. Najbrojnija, ali je potpuno skrajnuta. U ovoj radnoj grupi, fantomskoj, za izmene ZPP-a, koja je formirana nakon što su advokati izašli na ulicu, sede nekakvi navodni predstavnici Advokatske komore Beograda. Advokatska komora Beograda nikada nije delegirala svoje predstavnike u tu radnu grupu. Šta više, insistirala je da se ta radna grupa raspusti i da se povuku bilo kakve izmene. Ali, izvinite, meni sad stvarno ništa nije. Ništa mi nije jasno. Dakle, vi ste glasali ne, a pozivate, šta, Advokatsku komoru Srbije da u stvari stane i za ove odluke koju je donela većina da biste svi bili za... Ne da stane, nego da reši ova pitanja. Znate, problem je u onima koji već više od 15 godina sede na tim istim mestima, prave haos i onda se pojavljaju kao spasioci. Ovu isti scenariju smo imali 2014-15. Istu koleginicu Milutinović smo imali tada kao nosioca pregovora ispred advokata, kada smo dobili što smo dobili i sada dobijamo da je ćerka koleginice Milutinović postala javni beležnik. A borili smo se protiv toga. Tako da, to su problemi. Dobro, vi ste sad u ličnim problemima. Znate šta, to su lični problemi koji očigledno tište celokupnu advokaturu. Pa nemoguće da vam sad jedna gospođa Jasmina smeta. Verujte mi, evo imali smo konferenciju, tu je i kolega svedok. 1500 advokata na konferenciji. Dobro. Koleginica Jasmina sama naspram 1500 advokata. I uspe da izvede sve što je uspela da izvede. Malo ne genijalno onda. Pa mislim, ona i treba da bude tu, a vi svi treba da se povučete. Pa jeste tako. Iznećemo to i pred advokate. Pa ne, a zar nije genijalno? Nije genijalno. Kako nije? Nije genijalno. Kako je uspela protiv svih vas? Pazite, postoji nešto što je mračni genije, je li tako? Znači, ako su te posledice negativne po advokaturu, negativne po građane, onda to ne može bude ništa dobro. I Hitler je bio genije, ali nećemo ga sigurno reći dajte da takav neki se pojavi, a da se mi svi ostali povučemo. Ne, nećemo se povući. Je li genijalna ona? Ja mislim da po svega što se događalo po oko konferencije ne bi bilo primjereno gospođi Milutinović ne pripisivati neke sposobnosti, veoma specifične veštine, koje svakako retko se viđaju. Veoma retko. Sad ste to malo onako pesnički zakomplikovali. Pa, ne želim da budem, ali... Mi smo sada na nezavidnoj poziciji, advokatura. Znači, mi smo svi iza ovih tema stojimo i smatramo da su opravdane. Mi možemo samo da se sad ne složimo koji su koraci kako da postignemo taj cilj. Imamo sada odluku... Vi se ne slažete onda u koracima. Tako je. Ali imamo sada ovu odluku i moramo je poštovati. I moramo učiniti sve da ona urodi. Pa ja kao nosilac funkcije, bez obzira na svoj lični stav, moram da učinim sve da ona postigne svoje efekte. Ne, pitam vas, da li su svi advokati obavezni da ovu odluku poštuju? Nepoštovanje obustave bi predstavilo disciplinski prekršaj advokata Beograda. Što znači... Obavezuje. Obavezuje će. Dobro. I vidite samo jednu stvar. Ajde. Apsolutno obavezuje. Nepoštovanje odluka je disciplinski prekršaj. Međutim, mi ćemo u narednom periodu vidjeti da li će i druge komore pratiti komoru Beograda. A neće? Po svojoj prilici neće? Po svojoj prilici, kako koja? Pretpostavljam da komora Vojvodine sigurno neće, vidjet ćemo šta će biti sa drugim komorama. Međutim, šta će se desiti? Ukoliko počne se dešava da advokati iz drugih komora pristupaju u sudove na teritoriji Beograda i postupaju predmetima u kojima bi trebali da postupaju advokati Beograda, to će stvoriti veliki odijum u advokatskoj javnosti komore Beograda. I šta će se onda desiti? Pa tu je i upravni odbor. Tu je upravni odbor komore Beograda koji će morati da donosi neke odluke. A vidjet ćemo s druge strane da li će ovo pitanje da se... Dobro, šta ćete raditi u tom slučaju? Da, šta ćete raditi u tom slučaju? U slučaju da... U slučaju da advokat iz Pančeva dođe u Beograd da radi. Na što ima puno pravo, ne možete mu uopšte zabraniti. Vi ste se povukli, u štrajku ste, neko drugi je došao na vaše mesto. Mislim, ko će vam kažem i u mom poslu, ja nisam zadovoljna. Negde okrenem se, dam otkaz, dođe na moje mesto neko drugi. U tom trenutku mora da se postavi kao
sasvim pošteno pitanje, da li te kolege dele iste brige koje dele advokati Beograda, da li u rešavanju problema zbog kojih je pokrenut obustava Beograda, oni vide zajednički interes, ako ne vide, meni je iskreno žao, to nameće neko gomilo drugih pitanja, ali ako jesmo svi advokati, jer kao moramo da imamo jedinstven stav vezano za ova pitanja nesporno, onda njihovo postupanje kontra ovoj obustavi zapravo minira nešto za što se oni nominalno zalažu. Koliko ima advokata u Beogradu? Ne znam tačnu cifru, ali mislim više od 5.500 kolega. Dobro. I koliko ih je glasalo za obustavu rada? 632. Jeste. I 632 u ime 5.000 advokata donosi odluke. Vidite, ja sam se... Kad se možemo da pričamo, napravimo paralelu sa referendumom. Referendum je novim zakonom ukinut cenzus za njegovo važenje. Zašto bi smatrali da je odluka koja za referendum, ako ne glasa više od polovine upisanih birača, legitimna, a odluka Skupštine, da se glasa obustavu, nije? Po kojoj logici? Jedino što je bitno u ovom smislu, ono što čini odluku valjanom, je postupak koji je doneta. Nekoliko je kolega za nju glasalo. A je li vama važno koliko je kolega za nju glasalo, a da pustite sad politiku i referendum? Je li vama to važno? Ja mislim da je odziv na ovu Skupštinu bio izuzetno visok. Dobro. Može se kaže čak recimo da je jednom trenutku bilo, da li je jednom trenutku bilo 1000 ljudi bilo u sali. Bilo je to okej? Pazite, sad vi mene dovodite u poziciju da kažem nešto što bi narušilo ugled ove obustave. Mislim, hoću da vam kažem, recite kako treba, a ne da razmišljate i da vodite politiku. Da li je 680 advokata dovoljan broj da donese? Apsolutno. Da li je legitiman? Apsolutno. Drugo je pitanje faktičkog nošenja ove obustave. Mi kad smo 2014. Beograd, kad je izglasavao obustavu, tu je bilo 3000 ljudi. Znate? I ja nisam, niko nima dilemu šta će se dešavati. Sad 1000. Sada 1000 kolega na Skupštini. Bilo možda i malo više, pitanje da li se upisa. Ali ni bitno. I 680 koji su glasali za. Tad je bilo aklamacijom da idemo u obustavu. To je stvar koja mene plaši. Ne razlozi, ciljevi koji su apsolutno opravdani i nužni. I treba ih postići. Ajmo o ciljevima. Dakle, prvi zahtev je povlačenje iz javne rasprave nacrta zakona o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku u celosti, ispitati opravdanost donošenja izmena i dopuna zakona o parničnom postupku, ukoliko su te izmene potrebne, navesti razloge, te ukoliko postoje razlozi za izmene, formirati novu radnu grupu Ministarstva pravde u kojoj će advokatura biti adekvatno predstavljena uz učešće legalno izabranih predstavnika Beogradske advokature s razmerno broja advokata upisanih u imenik advokata na teritoriji Beograda. Dakle, ko su legalno izabrani predstavnici Beogradske advokature? Objasnite mi šta je za vas sporno u nacrtu. U nacrtu ima mnoštvo spornih rešenja. O nekima sam pisao na sajtu Forum za bezbednost i demokratiju, ali one koje bi ovde naveo su retroaktivnost primjene samog zakona, takse kao uslov za podnesak i odgovor na tužbu, elektronska korespondencija sa sudom, kao i način na koji može sam sudija, čijem se izuzeće odlučuje, da kazni advokata koji predloži izuzeće ukoliko oceni da je toj predlog bio neosnovan. Dobro. To je samo jedan mali broj rešenja koji su problematični u zakonu, a ima ih makar još toliko. Drugi zahtev je otklanjanje pravne nesigurnosti izazvane donošenjem dopunjenog stava Vrhovnog kasacionog suda od 16. septembra ove godine na način koji bi bio prihvatljiv za građane i advokaturu. I o ovome smo mi pričali već nekoliko puta. Mnogi misle da se advokati ovde kriju iza građana, jer na ulicama kad su bili protesti nisu bili građani, nego su bili advokati. Advokati su bili zato što advokati u ovoj stvari ne zastupaju sebe, zastupaju svoje klijente. Svi ti krediti od kojima se odlučuje nisu krediti advokata, nego krediti njihovih klijenata. U tom smislu potpuno je razlog što oni istupaju tu u njihovo ime za njihov račun. Dobro, a ne mislite da bi bilo logično da ti klijenti takođe se pridruže advokatima i kažu, mislimo da ovo nije u redu? Moje shvatanje je bilo da jesu bili pozivani na proteste koji su organizovani po tom pitanju, ali da se nisu pojavili građani? Ne u tolikom broju, svakako. Pa što znači da ne štitite suštinski njihov interes, jer ih to ne interesuje baš mnogo? Vidite,
Ja lično nemam bankarske predmete, ali podržavao sam proteste, išao sam na proteste zato što smatram način na koji je doneta ta dopuna stava je nešto što mislim da ne bi smelo da dopustimo da su Republici Srbije zapati. Dobro, jedan od zahteva Advokatske komore Beograda je da nadležni državni organ hitno donese odluku o zamrzavanju poreskih obaveza u odnosu na advokate, a prema uredbi o bližim uslovima, kriterijumima i elementima za paušalno oporezivanje obveznika poreza na prihode od samostalne delatnosti i to na nivou 2021. godine u odnosu na novoupisane advokate da poresko opterećenje bude na nivou 2018. godine, praktično pre donošenja uredbe, sve dok se ne postigne dogovor između predstavnika advokature i države. Dakle, recite mi koliki porez plaća advokat paušalac? Zavisi od opštine na kojoj je registrovana njegova delatnost. Od do? Pa, recimo, možda se ima recimo od 16.000 u Novom Beogradu, mislim da je preko 30, ako se ne varam, mesečni. Ako dozvolite, šta je tu suštinski problem? 2023. će se sve iznivelisati i doći će u pun opseg te poreske obaveze. Međutim, nove kolege koje se upisuju, na njih se primenjuje ta uredba u punom opsegu. I imate mlade advokate na početku bavljenja advokaturom koji dobijaju poreska zaduženja 39, 40, 43 hiljade dinara. To je neizdrživ namet za kolege koji tek počinju da se bave advokaturom. Ono što ja znam i što sam uveren jeste da su i te odredbe došle ne toliko iz prostora poreske vlasti, koliko iz same advokature, a to je ono što sam malo pre ukazivao na personalno koleginicu Jasminu Milutinović i to drugo šlance. Zato što oni percipiraju da je advokatura njihova prćija i da oni treba da smanje priliv advokata u novih kolega u advokaturu. I onda su našli da se oštre na mladim kolegama. To je suštinski razlog za ovakvu uredbu koja pogađa mlade kolege u Srbiji i u Beogradu. Dobro, a zašto, mislim, meni samo nije jasno što ja ne mogu sa državom da pregovaram o visini poreza. Mislim, evo, kako da vam kažem, ja stvarno mislim da bi trebalo meni baš da se da ta privilegija. Kako? Dakle, kako vam je palo na pamet da pregovarate s državom o visini poreza za bilo koga, mlade, starije? Zato što je uvek su postale neke olakšice za početnike. Postoje i sada za druge. U advokaturi se to sada ukida. Znate, ovakvim rešenjima. I ta rešenja, to su vrlo ciljani segmenti. U tome ja prepoznajem da je neko ko zna strukturu priliva ljudi u advokaturu mogao da traži svoj neki interes. Znate. A ti prihodi... Zvučite mi lično. Ukupan prihod... A hoću da vam kažem, s jedne strane kao štitite sistem vi kao advokati, što svi mi pozdravljamo... Znate što je posledica ovoga? A s druge strane rušite ga. Znate što je posledica ovoga? Neće biti posledica manji broj advokata, nego će ti mladi advokati morati da se zaposle kod nekoga. Pa da rade kao zaposleni kod nekoga. Bez samostalnosti, bez nezavisnosti, jer će biti dalje ista količina posla koju će neko morati da prihvati i da je preuzme. Samo neće moći oni samostalno da je preuzimaju, nego će preuzimati kroz neke velike advokatske kancelarije. Dobro, ja to nisu sigurno mladi advokati. Dobro, to su već neki koji su... Jeste, sve okej, ali samo vas pitam, da li mislite da je u jednoj pravnoj državi normalno da bilo ko vrši pritisak na poresku instituciju, da se smanji porez za bilo koga ako je to doneseno da tako bude, je normalno da to radi? To vas pitam kao advokat. Vidite, ja se apsolutno smatram da je normalno. Jer mi smo poreski obveznici. I poreska vlast je pre svega u našoj funkciji tu. Mi trebamo uvek da preispitujemo opravdanost nekih poreskih nameta. Ne da li treba naplaćivati? Apsolutno da treba. Bez poreza nema države. Pitanje je samo celishodnosti, racionalnosti, visine i progresije uvođenja neke poreske stope za određene kategorije poreskih obveznika. A znam, ali to je opet poreski sistem po vašoj meri. Pa znate kako šta bi odgovaralo meni da bude kakav porez u medijima? Vidite, mi nemamo subvencije. Mi ne primamo subvencije. Pa ne prima ih velika većina ljudi. Pa znate kako, ali dođe strani investitor, otvori neka rama mesta i dobije... Pa dobro, pa svi, ma mogu ja tu priču da pričam. Ali naš novac. Sve okej, nego hoću da vam kažem, svi možemo tu priču da pričamo koji smo u privatnom poslu. I koji smo Srbije, je li tako?
Dobro. Možemo ali ovo je izmjena, pazite, ovo je promjena. Ovo nije bilo, ide nešto pa, se, pa mi kažemo je više ne odgovara. Nego je izmjena koja je uvedena u januaru 2021. Znate. Pa, dobro, menja se poreski sistem. Mislim, pored načina porezivanja. To je uvećanje, ako je, ako je kolega vam bio, ne znam, 17-18 hiljada poreza, od jednom postoje 37, 38, 40 hiljada poreza. Što nemate fiskalne kase? Što nemamo fiskalne kase? Pa vidite, odnos advokata i klijente je strogo poverljiv. Ukoliko bi se omogućilo državnoj vlasti da ima uvid u odnose između klijenta i advokata, narušila bi se nezavisnost i pravna pomoć koju advokat pruža svoje stranci. Na zbog čega? To su razlozi zašto svaki zakonodavac, svaka država čuva advokate. Kakvi god da su. Mora da postoji neko ko može u svakom trenutku samostalno i nezavisno da priskoči svakom građaninu u pomoć. Znam, ali vi biste da budete nezavisni u svakom segmentu, u plaćanju poreza i u, u tome koliko naplaćujete, u svemu. Hoću ja nezavisnost, pa nemam tu moć da vršim pritisak na državu. Razumete? Mislim, ja sad pričam ja. Ja mislim, mediji. Svaki, pa vi, mediji. Vi vršite pritisak na državu na dnevnom nivou. Na dnevnom nivou, jel da? I ništa. I ništa. Da, a vi napravite štrajk i dovešćete ceo sistem sada, to nisu samo advokati, to je ceo sistem pravosuđa koji se dovodi u problem. A s druge strane ćete kolegama koji nisu iz Beograda, nego su iz unutrašnjosti, a žele da dođu, recimo, ovde da rade i koje će možda i neko iz države zamoliti da dođu da rade ovde, da ne bi sistem ceo se urušio i pao, vi ćete im to suštinski na neki način probati da zabranite. Dakle, delujete kao neka moćna sekta. Ne sviđa vam se ovo što sam... Ne, sviđa mi se kako zvuči, ali u suštini nije tako. Znate, suštinski nije tako. To mi volimo da se stvara ta fama o moći advokata, mi možemo to, ali na terenu izostaje ta vrsta učinkovitosti. Nekad našom, nekom našom greškom nekada... Da, ajde, koliko ste moćni kao advokatska komora Beograda? Šta mislite da ćete postići? Advokati su moćni samo u onoj meri koliko su spremni da se pristupe i bave svojom ustavnom ulogom na način na koji od njih ta njihova advokatska dužnost zahteva. I upravo onoj meri u kojoj nama se i kroz poreska rešenja otežava da se bavimo upravo pružanjem pravne pomoći kao jedini odvršni pružanje pravne pomoći Republici Srbiji, u toj meri će samim građanima Srbije biti nedostupnija ili pod drugačijim i težim uslovim biti dostupna pravna pomoć. I zato je naš poreski tretman važan. Prosto za, razumete, što je, da kažemo, nama teže da se bavimo ovim poslom, ljudima će biti teže da obezbeđuju sebi pravnu zaštitu. Možda će morati, recimo, da idu po, da traže, recimo, veće kancelare koje nemaju možda naročit sensibilitet, recimo, za potrebe svakog pojedinačnog klijenta, nego mere svoje standarde i svoje potrebe. Ukoliko... Znam, pa vi sve radite u interesu građana. Uvek. Da. Dobro, to je lepo. Nego me interesuje, kome se obraćate kao advokatska komora Beograda sa svojim štrajkačkim zahtevima? Dakle, vi sada štrajkujete i kažete kome morate da nam ispunite zahteve i tek onda prekidamo štrajk. Ja moram da naglasim u ovom trenutku, ja jesam jedan od advokata u obustavi, ali nisam advokat obustave. Ko i kako će da pregovara sa kime vezano za ciljeve koji su postavljeni na ovoj obustavi, ostaje tek da se vidi. Kako to sad? Čekajte, vi stupate za dva dana u štrajk? U obustavu. Ne štrajk. Ne, u štrajk. Kad obustavim, znači, neću da radim zato što mi se ovo ne sviđa, ja štrajkujem. A govorimo terminološki ovde razliku o tome što advokati mogu samo da stupe u obustavu, u štrajk mogu da stupe zaposleni. Advokati, ako su advokati, nemaju poslodavce. Dobro, okej. Terminologija je pogrešna za vas, a za mene je razumljivija kad se kaže, da, kad se kaže štrajk. Dakle, i vi ste sada u štrajku, a ne znate kome se advokatska komora obraća. Vi prestajete da radite za dva dana, ne znate ni kome ste uputili zahteve, ni sa kim ćete pregovarati, ni koji su vaši uslovi, ni do kad ste u štrajku, ne znate ništa, ali ste glasali za. Pa malo mi to zvuči... Verujem da će se
o pitanjima koje se tiču zakona o parničnom postupku pregovarati sa Vladom Republike Srbije ili sa Ministarstvom pravde. Što se tiče prevazilaženja situacije koja je nastala sa dopunom stava Vrhovnog kasacionog suda, ostaje da vidi kako će se to rešiti, ali verujem da će upravni odbor naći kroz pregovore najcelishodnije rešenje i za taj problem. Kroz pregovore s kim? Ostaje da se vidi. Verovatno se moguće je sa Vladom, ali u ovom trenutku ne mogu, i kao što sam rekao, ja sam advokat u obustavi, ne advokat obustave. Jasno mi je, nego, kako da vam kažem, morate da znate zašta glasate, morate da znate šta je to što želite i od koga to što želite tražite. Kao što sam rekao, Ministarstvo pravde i očekujem, vidjet ćemo kako će se postaviti u cijeloj stvari i upravni obor advokatske komore Srbije. Šapućete nešto sve vreme? Ne. Ukazao sam, mi smo isto adresa. Znači, da prvo komora Srbije položi račun advokatima, šta smo mi to radili po ovim pitanjima. Zašto smo došli do ove situacije koja je zaista potez kada nema dalje? A čekajte, 24. se ide u štrajk. Moje pitanje je samo, od tog 24. s kim se razgovara? Ništa drugo nisam pitala. Mislim, mi treba da se zna... Adrese su pre svega Ministarstvo pravde i Ministarstvo financija. Znate, oni su pre svega adrese s kojima treba da se započne... Ovaj razgovor. Dobro, a šta je... Ja opet ponavljam, ovi koji su do sad te razgovore vodili, očigledno su ih vodili u nameri da ih ne okončaju u interesu advokata. Dobro, samo je moje pitanje. Dakle, jer imate... Mislim, šta je plan? Kako to sad funkcioniše? Jel se šalju ti zahtevi? Pa ako vam se do 24. odgovori, ne idu advokati u štrajk. Ili se u štrajk ide u svakom slučaju... Veoma je malo verovatno da će se ovi zahtevi ispuniti za manje 48 sati. Ma ne, a ste tražili nekome uopšte da se zahtevi ispune? To je moje pitanje, razumete? Ja koliko znam, nijedno od ovih pitanja nije bilo tema Upravnog odbora Advokatske komore Beograda. Ovo su teme koje je, kao što je rekao kolega, su podignute od strane inicijalnog sazivača Skupštine, u kome doduše sedi pet članova Upravnog odbora Advokatske komore Beograda, ali ja, koliko sam uspeo da saznam, ove teme nisu bile teme Upravnog odbora Advokatske komore Beograda. Koliko sam jutros video na nekim nezvaničnim grupama, jedan od članova iz ove inicijative za obustavu je saopštio da će u narednom periodu Advokatska komora Beograda preko Upravnog odbora doneti zaključke šta i kako dalje. A se štrajkuje? Naravno, pa donete odluka. Znači, prosto, mene obavezuje. Ja ću morati da je poštujem. Ja ću je poštovati. Ne zato što smatram da ću snositi posledice, jer ja sam vidio da tu ima i ljudi koji su i prošli put kršili obustavu, sad se bore za obustavu. Da, ali to je stvar principa. Nego samo meni nije jasno, a stvarno možda je do mene. Objasnite mi. Ne, pazite, vi stvarno postavljate logična pitanja. I ovo pitanje kako razrešiti. To su sve pitanja na mestu. Znači, vi sada imate zahteve. Je li tako? I kažete kome. Ako nam te ne zahteve ne ispunite do 24. Mislim, to tako ide inače. Do 24. mi ulazimo u štrajk. Ja se prvo, se ja prepoznajem kao neko ko se gađa ovime, ne u smislu ništa maliciozno, nego apsolutno pozitivno, jer mi koji smo trebali, mislim, pre svega na Komoru Srbije, da se time bavimo i da to razrešavamo, to nismo razrešili. Ovo je pre svega nama opomena i poziv da ovo pitanje podhitno uzemo da rešimo. Dobro, ali vi nećete rešiti štrajk, znači. Pitanje se postavlja, odnosno zahtevi se stavljaju pred koga? Jel se obustavlja rad do ispunjenja zahteva? Tako je postavljeno u inicijativi za obustavu i tako je izglasano na Skupštini. Da se do ispunjenja sva tri zahteva advokati ne vraćaju na posao. Tako je. Tako. Dobro, to znači da na nivou Beograda, koliko je to odloženih ročišta, koliko je to na nivou Srbije u krajnjoj liniji, jer i advokati iz Beograda, ako ćemo pošteno, idu po Srbiji na ročišta. Pa to je sigurno nekoliko hiljada ročišta koje će se odložiti. Koje se i inače vrlo često odložu, pogotovo sad u periodu ove pandemije. Da. Mislite, ništa neće pretrpeti naš pravosudni sistem. Pa kako je postavljen i kako se, kojom brzinom se zakazuju ročišta, neće to biti značajni problemi. Prosto iščekujemo svaki dan da vidimo. Dobro, jel očekujete da će se vaši problemi brzo rešiti? Ne nadam se brzini, ali bitnije je da oni budu rešeni. A jeste spremni da čekate koliko god treba?
Jesmo. Vi lično. Da, lično jesmo. Jer, pazite, vi ste taj koji neće imati zaradu na dnevnom i mesečnom nivou. To govori samo o tome koliko smo ozbiljni i koliko smo spremni na lično odricanje da se ovi problemi reši na adekvatan način. Čujte, postoji uvijek mogućnost da se neko drugi organizuje i kaže isto ovo i kaže ljudi nećemo više. Ali to je sad... Tako, nisam sad razumio. Pa isto kao što je sada ova inicijativa bila sa 10%, ajmo skupštinu, ajmo da se ovo pitanje rešava. Tako mogu ljudi da kažu, e ljudi, ajde da okončavamo ovo. Prosto uvijek postoji način da se nešto što je... Ali ono što je sigurno jeste da u petak... U petak, ukoliko se ovo zaista... na neki volšeban način ne reši ili se ne vidi neka dobra volja, pretpostavljam da će se rešiti. Ali opet, glupo je da ja govorim u ime nekoga ko vodi ovu inicijativu. Dobro, to, ne. Pazite, ja sve ove ciljeve apsolutno stojim iza svakog njih. Dobro, jasno mi je, da. Ali prosto i ne mogu protiv odluke svoje skupštine. Dobro. Ona me obavezuje. Dobro. Ali sve mi je jasno, samo mi još uvijek nijasno... I smatram da su opravdani, svi zahtjevi su apsolutno opravdani. A možda ste mi rekli na početku, pa sam zaboravila umeđu vremena. Što ste glasali protiv? Zato što, upravo to, moja dilema, kako će se kolege nositi sa time kad budu dolazili sa strane da rade ovde umjesto nas. Već smo to prošli. I da, molim da znate, ja sam i 2014-15. Nisam bio za prekid obustave. Odnosno, bio sam za prekid, ali bez onog sporazuma. Zato što ljudi nisu mogli više fizički da iznesu tu obustavu. Znate? I sad sam spreman, prvi ću da kažem, evo, nigde, prosto nek provere, neću nigde da se pojavljaju, neću ništa da radim. Dokle god bude bilo potrebno. Ali prosto imam pravo i da ukažem na opasnosti koje nas na tom putu čekaju. Da, mnogo vam hvala na gostovanju.